Ovu godinu, kad je pšenica u pitanju, obeležit će problemi vezani za prihranu. Jednostavno, skok cene mineralnih đubriva je takav da se svi češu po glavi, i oni koji imaju i oni koji nemaju. Ali jedno je sigurno, bit će taktiziranja i svega ostalog što prati ovu situaciju. Mi smo za tu temu opredelili jednog od najboljih stručnjaka u ovoj oblasti, ako ne i najbolji, profesora doktora Miroslava Maleševića. I evo, kroz postavljena pitanja, razrade ove problematike. Sve je pod snegom i to je dobro, da ne moramo da mislimo da li će doći do eventualno nekih gubitaka kod biljaka. Iako je u severnom delu Srbije, to jest u Vojvodini, snega mnogo manje, ali ipak ga ima dovoljno da zaštiti biljke. Znači, one miruju i čeka se moment da nastave vegetaciju. To će se valjda desiti kad temperature se stabilizuju na plus 5 stepeni. Urea nije đubrivo za prihranjivanje. Ono je silom prilika postala dominantno đubrivo u prihrani. Međutim, urea se sporo transformiše i nije dostupna biljkama u narednih 20 ili 30 čak dana, zavisno od temperature. Dok su AN i KAN dostupni biljkama. 50% sadržaja azota u njima je dostupno biljkama, a drugi 50% takođe mora da se transformiše do prihvatljivog oblika. U reju je trebalo primeniti jesenas, znači pri osnovnom đubrenju, jer ona bi onda u tom slučaju se brže transformisala i došla u slojeve koje će koristiti biljk, znači u oranični i podoranični sloj. Međutim, pošto drugih đubriva nema, a urea je sad glavna tema i predmet interesovanja, ureju treba primeniti što pre. Znači, oni koji su nabavili ureju, treba da je primene što pre, jer će, kažem, trebati joj duže vremena da se transformiše. Koje su to količine, to treba pokaže analiza zemljišta. Ja ne bih smeo da kažem sada upotrebite, ne znam, 150 ili 200 kg, ali 150 kg je po hektaru bezbedna doza. Ali treba računati s tim da ako je nedostatak azota prisutan, da urea neće rešiti taj problem dok se ne primjeni AN ili neko slično đubrivo. AN ide na sva zemljišta, a KAN ide na kisela zemljišta. Prva prihrana će se nastupiti odmah posle analize, znači negde u polovinom februara pa negde do početka marta. Nakon toga, na 20 dana, će se pristupiti drugoj prihrani, i to je korektivna prihrana. Dakle, to je razlika u tom vremenu. Neka vremenska distanca treba da bude 3 nedelje, pa čak i do mesec dana. Druga prihrana treba da usledi pred početak vlatanja biljaka, pred početak generativne faze. Tako da je svaka ima svoju ulogu. Ne bi bilo dobro da se sve odjednom da, znači sve odjednom cao azot, jer postoji opasnost da se sa nekim obilnijim padavinama taj azot premesti u dublje slojeve i ne bude dovoljno prisutan, pristupačan biljkama. Profesor, kako đubriti sa ovako skupim đubrivom? Pa, treba stisnuti zube i nabaviti đubriva koliko se mora. Znači, bez prihranjivanja neće biti dobro prinosa. Ono što su naši ogledi iz ranije pokazali, da se za 10-15% može smanjiti doza azota u prihranjivanju, jer to neće uticati, nećete dobiti maksimalni prinos, ali će dobiti ekonomski opravdani prinos. Jer će sad uloga azota, odnosno cena azota, će igrati tu glavnu ulogu koliko azota primeniti. Znači, pristalica sam da se ta doza u prihranjivanju smanji za jedno 10-15% u odnosu na prethodne godine. Ali svakako pre toga treba uraditi analizu da biste znali koliko zapravo azota nedostaje. Ne bi bilo lepo da ja kažem da u to ne verujem baš, da će se to desiti. To su ogromne količine koje neće stići blagovremeno. Stići će možda za recetu kukuruza, ali za prihranu pšenice sumnjam. I pošto se tu priča o ureji, a ne priča se o ANU ili KANU, znači da će prihranjivanje pšenice biti ove godine jače, veoma različito i neće biti onako u skladu sa našim preporukama i željama. Biće teško, svi to znamo, a sigurno je da bez prihrane u dovoljnim količinama neće biti ni adekvatnog prinosa. Zato saberite se, podvucite crtu i sami donesite rešenja. Profesor Malešević dao je savet
iskoristite to na pravi način, jer onda ste obavili najveći deo posla vezan za prihranu pšenice, ali i dobar prinos.